nikad više da te vidim svojim očima, nikad više. Pakao si mi nabroju, imaš nešto da mi kažeš. Nikad više u životu. Da te ne interese uopšte ni gdje sam, ni šta sam, ni kako sam, ništa. Ništa, zapamtit ću ti svaki ovaj dan kad sam se ovako osjećala. Svaki dan jer sam i pozaboravljala pola. A vidi, pičko, jedno kako ti pamtiš svoje kad si se osjećao loše. Pa druže, ja sam svaki dan osjećao loše, kretala si mi leđa u krevet, uvijek sam te morao molit da pričaš, da se okreneš, da me zagrliš, da te poljubim. Vječito sam išao ko pas za tobom leto, okretala mi leđa, odlazila, dolazila. Ja išao za tobom, tražio razgovore, tumačio. O čemu ti pričaš? I on meni kaže, ja svog ratnika ne ostavljam. Pogledaj u kakvom stanju sam. Kako se osjećam loše da te pratim cijelu noć i cijeli dan ovdje. Sram te bilo za sve. Bilo ti je dobro dok je trajalo ovdje, sad kad je kraj, sad može svako svojim putem, to si ti. To si ti jedna pičketina obična koja ne zna da se nosi ni sa čim kad izađe napolje, nego samo jebačine, etno sela i to je to, to si ti. Ti da gradiš život sa nekim, ti kao da se mijenjaš. A? Kažu, skloni se, si normalno, šta radiš, što se ponižavaš, pusti ga, ne diraj ga, nek se tjera u pičku materinu, ja opet dođem, opet mu dođem, svi mi ti kažu, pusti ga, skloni se. Ja uvijek tebi dolazim i prilazim, daj me. Skloni se, šta će ti, sinoć mi Mića kaže, Miki mi kaže, sinoć, ženo, šta radiš od sebe, pogledaj se na šta ličiš. Danas mi kažu isto, Marijana Đedović, sin, skloni se, pusti ga, pusti ga. Viktorija mi sad priđe, kaže, ne radi to od sebe, žena, ne ličiš na sebe, izobličila si se skroz. I ona mi to priča, ja ustajem, idem u pušionu za tobom. Ti si izobličila jedan dan, a ja svaki. A ja svaki dan. Joj, kako me Dalila, kako ti, ne, kakve ti stvari meni udaraš, kako, kakve ti stvari radiš. Kako ti znaš biti sebična i... On ide pjevao, provocirao, radi šta radi, smije se kao api, smiješno. Dođe, napravi da jedem, uzmem da jedem, posle svega, kao moja hrana. Ja je bacim i on dođe u kuhinju, posle toga izvadi i jede. I ne kaže, dođi da jedeš, bacila si, nisi uzela tri zaloga. Ne, nego si ti meni, ja sam ti uzem gutaj, Coca-Cola, naša ti goriš, ne diraj mi kolu. I kao, pa što ti jedeš onda što sam ja napravio? Ti uzmeš i baciš. Što je to razlog da uzmeš i baciš hranu? A ja se kuvan u kuhinji ko debil, da tebi pokažem, da ti dokažem, da ti donesem. Razumiješ? Ja ne mogu da vjerujem da ovo završava za 7 dana. Ja nisam ni jeo tada popodne, ako želiš znat, nego tek naviče. Ja ne mogu da vjerujem da više neću biti u ovom krevetu, da ću otići odavde i ja se raspadam. Ja ni znam gdje ću, ni kuda ću, ni kako ću krenuti dalje, veze sa životom nema.
A zašto ti meni ovo sad radiš? Ti si govno jedno, jer nikad nisam htjela da sebi dozvolim nakon tvoji rečenica da meni prilaziš iz sažaljenja da plačem. Nisam, jer mi nikad nisi ni prišao kad sam bila dobro. Vječi to je bilo kad me vidiš da plačem da ovako, da onako. I sebi sam govorila neću dozvoliti da me vidi u ovim stanjima. I opet sam sebi dozvolila, zato mi tvoj prilazak ne treba. Ne treba, ali ću reći sve ono što mi je na duši. A što ti je na duši? A što ti je na duši? Duši mi je sve ovo što mi se dešava. A zašto ti to sad pričaš tako i ne govoriš? Zašto? Evo vidiš, to meni ovo ne treba. Pošto krenut, sad joj nećeš. Meni ovo ne treba. Šta ti ne treba? Meni ne treba. A šta ti ne treba? Ne treba mi ovo. Ne treba. A meni još manje treba. A ti si meni prišao sad samo zato što sam rekao onako kako stoje stvari i činjenice. Znaš, zato si prišao, ne činjenica, zato što me voliš. Nijednu činjenicu ti nisi rekao. Jesam rekao. Nijednu činjenicu ti nisi rekla, a da ne bude zato da sam ti ja prišao, ja ću otići. Razumiješ? Ha ha ha.